Gospodine Aleksiću, stigli smo do kraja. Razmišljam šta da vam kažem, kakvo pitanje da vam postavim, da li da bilo kakav uvod pravim ili da vas samo zamolim da kažete nekoliko rečenica, s obzirom da dolazi i poslednja utakmica. Jer ja više nemam ni energiju, ni želju da komentarišem bilo šta. Jeste poslednja, mi smo rekli da ćemo i tu poslednju da odigramo onako kako Radnički to zaslužuje. I jesmo već drugi, jeste to drugo mesto, koliko god neko želeo da predstavi da to nije uspeh samim tim što se nije ušlo u viši rang, nije se ulazilo u viši rang ni 7-8 godina unazad, a ovaj plasman je, čini mi se, najbolji, ne čini mi se, nego još jedan put je bio to dobro, znam, Radnički na drugom mestu, tada iza Niškog Radničkog koji sad igra Superligu, ovog puta iza Vranjskog Dinama, oba puta sa mnom na čelu kad su osvojena ta druga mesta i ne bih se složio da je to neuspeh, možda smo mi želeli i više nego što zaslužujemo i više nego što vredimo, ali činjenica je da je sa ovakvim timom, sa skoro gotovo celim timom sastavljenim od igrača iz Pirota zauzeti drugo mesto u Srpskoj ligi i to ubedljivo drugo mesto koje nije dolazilo u pitanje već nekoliko kola unazad. Mislim da je to uspeh koji će nekad neko morati da vrednuje i nekad će se pričati, ako ne o tom drugom mestu, pričat će se bar o igračima koji su u toj sezoni stasali i koji će možda u narednim sezonama i nositi igru Radničkog. Zarad istine, ne zarada Libija koji je pominjao, treba reći da su odigrana dva različita dela prvenstva. Prvi u kojem je Radnički bio jesenji prvak i u kojem je suđenje bilo za primer. I drugi deo prvenstva u kojem je bilo svega i svačega. Dakle, to nije alibi, to je istina pred kojom će neko jednog dana ipak morati i da stoji i da odgovara. To je već neka poseban način borbe protiv takvih stvari. Mi smo pohvalili sve te sudije koje su, odnosno kompletno suđenje u jesenjoj polusezoni ovog prvenstva i čak i najviše smo malte ne hvalili sudiju, sećam se posle utakmice koju smo mi izgubili u Trsteniku, jedna od retkih koje smo gubili igrom i gubili zato što je protivnik u tom momentu bio bolji od nas. Milanović, kako se zvao sudija? Sudija Milanović iz Ćuprije, dečko koji je tada pokazao da jednostavno zna da sudi. Mi smo, nažalost, i pored dobre igre izgubili tu utakmicu i čestitali mu kao što smo čestitali i svim drugim sudijama, jer mi smo i tada izgubili još jednu utakmicu, to su bila jedina dva poreza u toj polusezoni. Nažalost, dve utakmice na svom terenu odigrali smo nerešeno, tu smo izgubili možda ta 4 boda koja su planirana, ali naši konkurenti bi izgubili mnogo više, siguran sam da nisu imali drugačiji tretman. Dok je tako bilo, Radnički je bio jesenji prvak i to je svima već bilo jasno da se u Radničkom nešto lepo dešava. Prvo mesto, biti jesenji prvak sa, opet kažem, 80% svog kadra, sa mladim igračima, sa u to vreme šestoricom njih koji su imali prava još uvek da igraju za omladince, čak Darko Vasić i za kadete, mi smo uspjeli da budemo jesenji prvaci Srpske lige i ne bi bilo lepo da dozvolim da se preko te činjenice tek tako prođe zarad ovih igrača, zarad njihovog zalaganja, zarad svega što su dobro dali u celom ovom prvenstvu. Druga polusezona je ispala takva kakva je, znamo svi zašto i kako, oštećeni smo na mnogim utakmicama, trebalo je držati u tim nekim okolnostima tu tenziju, mi smo to pokušavali gde god smo imali i u drugom delu, gde god smo imali normalno suđenje, mi smo pobeđivali i na strani, ali nažalost protivnici su bili ili bolji od nas, odnosno konkurenti ili bolji od nas ili bolje organizovani od nas ili su imali bolju logistiku, što je prevagnulo, jer po svim nekim parametrima mi smo već sada, pre poslednje kola, mi smo najefikasnija ekipa u ligi. Mi imamo sa Radanom iz na najmanji broj primljenih golova, što možda posle poslednje kola možda ostanemo i sa najmanje primljenih golova.
Obično ekipa koja ima takve parametre, ona bude i prva na tabeli. Mi ovog puta sa takvim parametrima nismo na tabeli, ali to nešto znači i siguran sam da će oni koji su dobronamerni to morati da priznaju i morati da odaju priznanje pre svega ovim igračima koji su to zaslužili, pa onda svima ostalima koji su to zaslužili. Vi ćete putovati u Kladovo, igraće dve ekipe koje tuguju. Đerdap i Ispo iz lige, Radničkom nije dozvoljeno da bude prvi. Sa kakvim timom će igrati Đerdap, to je njihova stvar. Vi ovde imate seriju problema. Nekih igrača više nema, neki su povređeni, neki su uvređeni, neki su dobili crvene kartone, neki žute kartone. Imamo svega, imamo svega, imamo i uvređene, imamo povređene. Najlakše je sa ovim igračima koji imaju crvene kartone, jednostavno znamo da ne mogu da igraju. Ne može da igra Filip Tolić još koji ima parne žute kartone. Ostalo su nam povrede i to je najteža stvar što ne znamo i neizvesno je šta će biti. Sa Željkom Dimitrovim koji danas ne trenira, vidjet ćemo sutra kakva će situacija biti. Denis Ristov je danas malo bolje, on je pod povredom igrao i utakmicu u sredu sa velikim otokom na nozi koji je danas malo bolje. Nikola Ćirić povređen, već gledam tu koga da vidim sve, malte ne povrede koje vučemo već dobrih mesec i po dana. Denis Ristov čini mi se da je povređen čitave polusezone, odigrao je gotovo sve utakmice. To opet pokazuje da su oni stvarno zaslužili mnogo više od ovoga što su dobili. Igraćemo, ponovo kažem, ozbiljno, i Đerdap je ozbiljna ekipa bez obzira što ispada iz lige, neće ni oni dozvoliti tamo da se pojave sa nekim nekompletnim timom. Imaju oni dobar rad i sa mlađim kategorijama, imaju uvek kao i Radnički što ima mlađi igrač na koje može da se osloni, tako ćemo i mi ovog puta sa onim što imamo na raspolaganju i verujem da možemo sezonu da završimo pobedom i mnogo će nam to značiti bez obzira što neće biti pomaka na tabeli, ali znači će nam ako uspemo da tu utakmicu pobedimo. Sinoć se dogodila, nadamo se, suštinska promena, izabrano je novo rukovodstvo i jedan od zaključaka, tako je uvek bilo, da se uspostavi bolja saradnja sa fudbalskim organima Srbije. Šta to znači posle svega što se događalo do sada, ja ne znam, ali ajde da vidimo da li će to uspeti i koliko će pomoći da Radnički iduće godine bude još bolje. Ja ne znam ni da je Radnički nekada imao lošu saradnju sa fudbalskim organima, jednostavno te stvari koje su se Radničkom dešavale unazad nekoliko sezona nisu bile verovatno posledica toga da Radnički nema saradnju sa fudbalskim savezom, nego jednostavno možda nije imao saradnju sa nekim ljudima iz fudbalskog saveza ili je možda sarađivao sa pogrešnim ljudima, a ne sa onima koji su odlučivali o tome kako će se prvenstvo završavati. Gospodine Aleksiću, sve čestitke vama, uveli ste u tim mnogo mladih igrača, napravili jednu dobru atmosferu, ostvarili dobar rezultat. E sad, što to do kraja nije donelo ono što svi želimo, o tome neka drugi razmišljaju i donose zaključke. Hvala vam.